tako nešto postaviti. Pa može, može. Koliko si Ima brate tamo opamćena, da brate. ovo. Pa sad idem probamo. Daj mi da vidim gde si ti. Gde si, u kojoj gang U si? Blaci. A, u Blaci. Okej. Nego kako se zove, daj da probamo, ajde bre. Baš mi interesuje. Za jedan minut, kaže već. Se čujemo. Neću bre, nisi ti teo da mi daš pancir. Pazi, lik koji Hajde bre, nije ti teo, dao pazi, sad. govno A to, tuši, dao bi trsteničko, ti, govno da. trsteničko koji nije teo pancir da mi da, sad hoće moju licencu. Ne bi ti je dao, pa Slušaj, da bre, da slušaj. umireš ovde, ne Alo, bi ti. Beži bre, mišićev kurvo 10, pira. mišićev 10 samo. Kako se zove? Da bi ti, vrate, da Nije sam meni mago, znaš, da mišiće nemam 10, zezno obavezu se. tamo da nije napisano to da je kod mene. Čekaj da oslobodim čoveka. Zato što više sile tamo Koliko ima plaćaš piše da da ga je kod mene. oslobodim? Ma ne plaća mi ništa, on će ti da pare. A daj ja da ga oslobodim, hoću da... 27.000 mora da plati da bi izašao. Nema dovoljno novca. Nema, Nema u sirotinja. banci. Nema u banci. Uplatimo na banku. A u banci treba da ima. Pa piše nema u banci. To ne znam šta znači. A, Pitaj ga. pa šta ja da mu hoću? Pa daj me briga, tvoj Kaže čin. ček. Kaže napisao ček, sad će njegov Ajde. neki. Sad će mu drugu pošalj. O bože. Ne uzimam ja to. To je namešteno po godini. Mislim da je 500 Znam, znam. dolara, nemam pojma. 500 Daj ja dolara da po... testim. A? Daj, ja daj licencu, hajde. Ne, mora da se polaže se to. Moraš da znaš Pa će ti pravila, vrate. na primer A šta je znam. 3.3 kazneni zakon, mora da kažeš 3.3, to je svesno, Po kojim lažno kaznom zakoniku za prijavljivanje, saobraćaj ili... pretnje po sigurno... Mislim, mora da znaš sve, a saobraćeni zakon, gde sme da se parkira, gde i tako to. Pa da, pa znam je Gde za to. su parki, mislim sve sam ja to prošao, položio sa čistom desetkom, najbolji advokat u gradu. A da vidiš koliko sam ljudi oslobodio, ali ne oko ovog tvog, ovako ovo mi je Aj sad, džumarski, ovo sad mi mu je pomogni. džumarski. Ajde. Ja žumarski, ali žumaraš što neće ti da daš isto. Varnice. Samo trebamo i tipo 50 kao na ruke još. Nije bre tu, nije u zatvoru. Kako nije bre? Nema ga bre, nema ga, nije tu. Izašao. Daj vam licencu, šta trolaš bre? Nije tu. A šta trolaš? Ajmo unutra da proverimo. Pa pozovi ga na telefon, nije tu. Sad sam bio. Ma nije izašao iz grada. Ma nije, tu je. Aj sad. A, Aj sad. možda je izašao bre, dođi. Ma nije izaš. Pa ponudio sam, ne. 45 mjeseci čovjeku. Još uvijek? Jel ga ima? Igrač sa kojim je sklopljen ugovor je napustio. Sad se vrati. Evo sam je pisao Pa, da je kažem ti da nije tu. hiljada. Aj, sine. E, moja satnica je, druže, 50.000 dolara. Evo ovde u džepu Hvala baci. Bogu, pa nismo Pa na sat treba će ti vremena ja ovde, još nego na nekad, ajde 15 ubaci minuta. gurni. Hajde, daj ti meni licencu, pa će ti ga ubaci. Pazi, on meni nije teo da da pancir, ej, koja je to džumara, i Ej, sad, slušaj, pazi brate. kako ti ono nemaš obraza, bre, ej, trsteničan. Znači, nemaš Ej, rekao sam ti obraza. sad ti Jel mog dam, stigo sad imam Radovana, gde je? 4.000. Kad si moj jedan nisam Stigao mogao je da u ga sam na teo. 10.000. Zato što brate tad tamo napisao logove. Aj sad probaj, tu je sad. Čuješ? Alo, probaj sad. Da li tebi sad pukao? Nije. Alo be, Pa nije nije, puk. ajde probaj, A probaj evo sad. me ti drndaš, brate. Nije, nisam ja taki. Ti ponudio? Ja ću neko. Alo, daj pare. Izvoli. I meni i njemu. Ja što sam ti ga navato, on što ovo, kako se Da, zove. misliš drugi put da ti dajem. A što tebi daje pare? Pa i Treba njemu daj, svom rekao sam i advokatu meni da treba. da.
Eto ga. Ajde, zahvaljujem. Ne biš se. Ne treba više. Koliko si mu dao? Dao mi 100.000. Ajde, pratim. Gde nam je auto? Vega, si. Kak je fail. Baci je flipi. I šta kažeš, zbog čega te skinuli? Zbog onog roba, nešto si uradio. Da, nisam imao straha, ono što sam. Haha, si vidio kako nemam straha, neću da imam. Aaa, gledao sam, neću da imam. Ova džumara bivša, on samo mene, ne njih ništa, ni pipno ih nije. A na što to reći, brate? Samo mene. Ska, ajmo ovoga šlaka. A ovo što sve ono radili, dizelim, oh, oh. Idi preko brde tamo. To kad tebe onaj el komandante Jurio kaže, jurim šakal. Jurim šakal. Za jurim šakal. Da, oni od 10 ljudi na podu, oni samo vide mene, razumeš? Hoće mene i rekli su sad će te jebemo za... U, divlja svinja, stani. Moja. Če. Gic. Pade gic. A šta si ubio? Šta si dobio? Šta je mog jepek teško 20 kilo. Ti ubiješ tako i dobiješ nešto, da. A je, čekaj. FIB. Sak, druže. Ja sam i sakva. Ti si kukuruz? Da, ja sam sad kukuruz. Slušaj, druže, zbog nezakonitog lova morat ću da te uhapsim. Imaš lovačku licenciju? Imam. Vozi zgrada FIBA. Tamo ću te uhapsim. Do zgrade FIBA? Da, posle ću ti uzmem i za ovu advokaciju da ti zvati. Ubi vetra, nije trepno. Eto, nisam vidio ovom prvi put vidio. Guda.